Naš prvi današnji gost je predsjednik Pokreta Srbija centar, gospodin Zdravko Ponoš. Gospodine Ponoš, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Sad, kako vam deluje, ovo je ipak centralna tema politička današnja, kako vam deluje ova priča oko cepanja Narodne stranke i odlaska Miroslava Aleksića, osnivanja Narodnog pokreta Srbija? Prošli ste sličan put. Je li vas ovo iznenadilo? Pa nije to sasvim isti put. Ja sam otišao iz Narodne, ne zato što sam imao pretenzije da preuzmem rukovođenje Narodnom strankom. To nije bilo nikako cepanje. Ja sam otišao, sad je skoro će 3 godine kad sam se praktično pasivizirao. Tehnički izlazak je usledio posle predsjedničkih izbora. Ne može to da se poredi. Ja na kraju nisam nikoga ni odveo sa sobom, ni nikakve odbore, ništa od svega toga. Otišao sam praktično već u oktobru pre 3 godine. Nepune. Ovo je nešto drugo. Ja ne mislim ni da, iskreno govoreći, da sam pravi sagovornik za to. To se tiče pre svega ljudi u Narodnoj stranci. Danas mislim da su gostovali i Mike Aleksić i Vuk Jeremić, objasnili svoje pozicije. Sad kad prođe neko vreme, sleće se ta prašina, onda ćemo vidjeti kako će se to odraziti na opozicijonu scenu, na neku širu političku javnost. I to je ono što će biti interesantno. Ovo sad se tiče pre svega ljudi koji su deo te organizacije. To će se završiti ovako ali onako. Ja verujem da će obe frakcije biti izrazito opozicione. Ne sumnjam u to, Narodna stranka i do sada bila taka. Verujem da će tako biti i ova organizacija koju pravi Mike Aleksić. Ali u opoziciji ste, pa vas moram pitati, dakle, da li je ovako moralo, uz dosta, reklo bi se, galame i vike oko svega ovoga? Dakle, može li sad onaj koji je klasičan, prosečan glasač opozicije reći ovo se tiče 2 čoveka ili ovo ipak deo, ajde da tako kažem, klasična srpska opozicija, priča iz srpske opozicije? Ja mislim da, možda ima neko ko je u stanju to da sudi, ja mislim da bi svakako bilo neprimereno da ja sudim da li je to tako moralo ili nije. Desilo se. Ljudi su se razišli, imali su neka neslaganja, kakve god prirode da jesu, svako ima svoje objašnjenje. Život ide dalje, kažem, to će se svakako odraziti na opozicijonu scenu. Mislim da je danas i rečeno iz jednog od tih tabora da to nije dobro za opoziciju. Mislim da jedni i drugi slično misle, ali eto, da su mogli da to reše na drugi način, verovatno bi rešili i sad život ide dalje. Kažem, najvažnije je da šta god da se desilo, da je to opozicija, da niko nije prodao dušu đavolu. Ja sam uveren da nije. Nadam se da je tako. Onoliko koliko poznajem te ljude, mislim da su oni po svemu opozicije u ovom režimu i da će tako ostati. Miroslav Aleksić je rekao danas da će on ići ka tom proevropskoj desnici, da on zadržava taj kurs. Šta onda mislite, kuda će sad posle ovoga ići Narodna stranka, a kuda pokret Miroslava Aleksića? Pa kao što rekao, znate što, ja sam prihvatio ovo gostovanje kod vas pre 11 dana, tako je bio sticaj okolnosti. Kad se to nije desilo? To tada nije bila najvažnija tema. Danas pre 2 sata sam vidio da je najava da ćemo pričati o tome. Ja imam naravno i jedan poseban razlog zbog čega ne želim da se upuštam. Ja nisam ni politički analitičar, a i zbog činjenica da sam bio u toj organizaciji do skoro pre 3 godine, ne želim da kažem ništa što bi moglo da povredi te ljude koji su se razišli na ovaj način. Mislim da bi to bilo neprimereno i mislim da ima i mnogo drugih važnih tema o kojima možemo da razgovaramo danas, ako mogu i da delegiram i šta mislim da je danas čak važnije. U stvari, juče se pojavila ta vest, a danas je sve prisutnije, mada naši mediji još nisu zapazili. Već mislim da je u tom momentu kad sam ja to gledao bilo je 49 parlamentaraca Evrope iz Amerike, kongresmena koji su potpisali neko pismo koje je upućeno izvesti, u stvari ljudima koji pokušavaju da sređuju odnose između Beograda i Prištine, Lajčaku, Eskobaru i Piču. Ima i druga verzija koja je u stvari isto pismo koje je upućeno njihovim ministrima spoljnih poslova, znači Sjedinjenih država, Engleske i Evropske unije. To pismo je vrlo, vrlo nepovoljno, neprijatno za naše interese. Koristi se vrlo tvrda retorika. Tu se insistira na tome da je neprihvatljivo da se vodi neka Beograd-centrična politika na Balkanu, da se prema Srbiji mora promeniti politika, da mora da se primeni politika odvraćanja. To je rečnik i politika koja je primenjivana prema Sovjetskom savezu. Vrlo, vrlo tvrd rečnik. Sad, to što su to potpisali 49 parlamentaraca, treba pogledati ko su one. To su ljudi koji dolaze iz parlamenta Velike Britanije, Sjedinjenih država, Baltičkih država, to svakako nije slučajno imajući u vidu neuvođenje sankcija Rusiji, Ukrajine, Litvanije, Letonije,
Holandije, Italije, Nemačke, ali isto tako podjednako važno, ako nije i važnije, to da su potpisnici šefovi Komiteta za spoljne poslove Američkog kongresa, Britanskog parlamenta i Bundestaga. To je jako nepovoljna i loša stvar. Takav rečnik. I sad kad imate takav papir je očigledno rezultat snažnog i rekao bih uspešnog lobiranja albanske strane u ovom momentu. U isto vreme Vučić u odbrani srpskih nacionalnih interesa na Kosovu izgleda da lobira na Pinku, kod Porfirija, kod Dodika. To neće dati rezultat. A šta je onda suština te poruke? Ja mislim da stvari dobijaju na dinamici i ono što mene, iskreno rečeno, zbunjuje, što se paralelno s tim dešava, ovo reklamiranje naših veza sa Zapadom u izvođenju vlasnika Pinka i u sasluživanje američkog ambasadora u Beogradu. Ili je to nespretno nešto izvedeno ili je neko anesteziranje da se ne vidi kako nam u stvari u susred ide brzi voz. Ovo sigurno nije stvar koja je kratkog daha i ne treba je podceniti. Mi ćemo kao nacija imati neke posljedice. Ovo je nešto što dolazi. Ta anestezija u vidu klipova koje snima Željko Mitrović sa Hilom, to nam neće pomoći. Ovo jeste realna opasnost za naše nacionalne. A hoće li nam onda pomoći kad vi pominjete lobiranje od strane albanske strane, pa i mi smo obelodanili da smo uložili neka sredstva, ozbiljna sredstva u lobiranje. Je li to lobiranje u ovom momentu prekasno stiže? Pa ne znam da li prekasno stiže, ali očigledno ne daje rezultat ili nije urađeno kako valja ili je neko nešto obećao pa nije uradio ili šta god. Albanska strana je proizvela jedan rezultat lobiranja koji nije za podcenjivanje, ja bih rekao. Oni su to uradili bolje, uspešnije. Naša država se krije činjenicu da ovo postoji. Iskreno govoreći, ovo je toliko nepovoljno da sam se ja zamislio, čekaj, da li je ovo fake news, da pogledam malo bolje, jer vidim da u našim medijima nema ništa od toga. Izgleda da nije. Ovo se stvarno dešava. Ovo podsjeća na neka vremena od pre 30 godina kad smo mislili, pa dobro, ali ovo je jedna od stvari u nizu. Ovdje se govori i o sankcijama Aleksandru Vulinu. To nije mala stvar. Da, ali kad to sve govorite, šta mislite da može biti krajnji rezultat tog pisma? Ja mislim da je vreme nekih upozorenja diplomatskih iza scene prošlo. Kao što sam svojevremeno rekao da verujem da je pre uvođenja sankcija Vulinu, da je neko skretao pažnju i upozoravao da će to da se desi ako se stvari ne uzmu ozbiljno. I desilo se. Ovo je isto stvar koju je prethodio, siguran sam, neko upozorenje. Neki od ovih kongresmena su imali poruke upozorenja koje su i do sad bile vidljive za javnost. Ovo je korak dalje. Gde će ovo stati, ne znam, ali kad pritisak stigne i do parlamenta, kad krene i kroz taj vid parlamentarnog diplomatskog pritiska, onda to dobija jednu mnogo veću težinu i značaj, osim ovog pritiska koji dolaze kroz izvršne grane vlasti, a on je prisutan. Znate, kažu ljudi koji su obavešteni u Berlinu, i ne samo u Berlinu, da već ima dosta važnih kancelarija u kojima Vučiću neće da dignu telefon kad zove. To mi možemo da likujemo nad tom činjenicom zbog Vučića, ali to više nije dobro za ovu zemlju. Da li to znači da je onda gotovo sa tom igrom stalno brojimo te stolice, ali ajde da to ograničimo na istok i na zapad, i ka jednima i ka drugima, i ne u uvođenju sankcija Ukrajini? Rusiji? Pa to igranje na više stolica, to je bilo inače namenjeno domaćoj javnosti. Sa posledicama po spoljne interese. To neuvođenje sankcija je rezultiralo ovim stavom u parlamentima, pre svega baltičkih država, koje mnogo osjetljivije tu stvar doživljavaju. Kao što rekoh, ja ne mogu da vidim kraj ovome i nadam se da stvar može i da se zaustavi. Ali ako nastavi ovako da se vodi spoljna politika Srbije, dvolična, ne vodeći računa o nacionalnim interesima, nego samo o poziciji i razumevanju glasačkog tela SNS, nećemo daleko stići. U stvari stićemo tamo gde smo bili pre 30 godina. Ipak da se vratim na unutrašnju politiku sa ovoga što ste vi, kako rekao ste, delegirali kao temu. O tome ćemo se naravno još baviti. A rekli ste pre neki dan, opozicija bi trebalo da traži razdvajanje izbora, ali da se spremi za najnepovoljniji scenario. Također rekli ste, kad kažete razdvajanje izbora, dakle, da li mislite da bi to trebalo da bude beogradski izbori? Idealan scenario, naravno, za opoziciju da izbori ne budu zajedno koji god. Zato što znamo da je praksa da Vučić kad se pojavi na izborima kao nosilac liste, a mnogo mu je lakše da to bude kroz parlamentarne izbore, onda je usput ovo što nosi listu u nekoj Bačkoj Topoli, recimo.
onda svi glasaju za njega, ne glasaju za lokalnog šerifa kao što je ovaj u Bačkoj Palanci, ako ćemo konkretnije. To bi bilo dobro za opoziciju, ali sve ono što je dobro za opoziciju, upravo to neće da se desi. To nas praksa uči sa SNS-om. S druge strane, ja mislim da je jako važno da opozicija ne bude tako glasna oko beogradskih izbora iz nekoliko razloga. Jedan od najvažnijih razloga je što ti ljudi unutrašnjosti koji su se pokrenuli i podigli, šta oni imaju od beogradskih izbora, kratkoročno? Pa neko će reći, pa dobro, tako se krnji vlast. Uzmemo Beograd, pa će sve ostalo. Pa dokle će da čekaju ovi u Bačkoj Palanci da se nešto promeni? Šta oni imaju od toga što se promeni vlast u Beogradu, ako njima onaj čovjek ostane i dalje na vlasti koji misli da može da se izdere na novinara samo zato što ga pita šta si uradio sa tim elektrovodovima i sa takvim stvarima. S druge strane, to je svakako nerazumno. S druge strane, ono što će sigurno biti, bit će lokalnih izbora. Beogradskih će možda biti, a možda neće. To što ih opozicija traži ne znači da će ih biti. Zato je nerazumno da se fokusiramo samo na to. Se fokusiram na ovo što će biti. Ajde da se fokusiramo na to da se to tiče svih građana Srbije. S druge strane, važno je da se i ovaj režim razvuče, da se ne fokusira samo na Beograd. Naravno, važno je da se vodi računa o tome kad se govori oko toga ko će s kim ići, ko će kako ići. Pretpostavljam da je i to tema jako važna. Vidim da sve češće to postaje tema. Ko s kim može, šta je jedna lista, šta nije jedna lista. Iskreno govoreći, meni nije jasno kod nekih od kolega iz opozicije kad govore o jednoj ili više lista, šta im je to jedna lista. Recimo, kad Đilas kaže jedna lista, ja kažem dobro, okej. Onda pogledamo, govori u stvari o listi koja obuhvata parlamentarnu opoziciju i to samo onu koja organizuje izbore, koja organizuje proteste, a oni su se dogovorili da samo oni koji su u parlamentu, koji su proevropski, samo oni organizuju proteste. I onda se čovjek zapita, čekaj, to sad neki novi doprinos teoriji političkih stranaka po kojoj postoji levica, desnica, zeleni, liberali i postoje organizatori protesta. A šta je za vas onda rešenje? Rešenje može da bude višestruko. Idealan scenario koji očigledno ne odgovara Vučiću, zato beži od njega, a vidim da i deo opozicije nije srećan s tim, pravdaju se, to nije realno, to je ona priča oko prelazne tehničke vlade. Druga mogućnost, koja u supstitucija za to je, ona bi podrazumevala dogovor sa Vučićem. S njim očigledno tog dogovora nema. Druga mogućnost je da se opozicija dogovori u najširem formatu, ajmo zajedno sa jednom jedinom temom da srušimo Vučića, da bi posle toga mogli da izađemo sa programima gde se razlikujemo ideološki i o svemu ostalom. Mi sad ne možemo da se izjašnjavamo ni o čemu. To bi podrazumevalo da opozicija koja je takozvana proevropska ne bude gadljiva na ovu takozvanu propatriotsku i obrnuto sa takvim mandatom da srušimo Vučića, da to oročimo na, 18 meseci i onda da se dogovorimo posle toga idemo na izbore gde ćemo se razlikovati, ići sa nekim finesama i programima i onda neće moći ovaj s ovim, onaj s onim. Ali podjela na one koji su u parlamentu i nisu u parlamentu i organizuju izbore i ne organizuju izbore, to ja ne razumem. Iskreno govoreći, ja nisam imao problem u razumevanju tog Đilasovog stava još od momenta kad je krenuo kod Abukerkija posle one parlamentarnih izbora i predsjednički kad je otišao kod Vučića. Sad je on relativno često gosti na vašoj i na N1 televiziji i što ga više gledam, manje razumem tu dimenziju. Pretpostavljam da do sledećeg izbora biće prilika da se to malo bolje razume. Imamo još vremena kad pominjete Vučića za još jednu temu. Nemački Špigl je pisao upravo to pod naslovom Lutkar iz Beograda. Ja ću pročitati ukratko ono najbitnije. Kosovo je Gordijev čvor u tkivu Evrope i Vučićev adut u pokretu za vlast. Kad god je pod unutrašnjim političkim pritiskom Vučić kao da pušta sa uzice svoje nasilne pristalice na severu Kosova većinski naseljenom Srbima. Koliko je to u stvari jaka ili koliko je istrošena ta poluga kojom Vučić evo i dalje zbog svojih tih spoljnih pitanja uspešno skreće pažnju međunarodnih aktera sa onoga što se dešava u Srbiji? Pa ovo samo pokazuje da njih više interesuje to nego ovo što interesuje nas. Ali s druge strane pokazuje i to da ta naklonjenost koja je postojala u Berlinu ka Vučiću više ne postoji. Sve su češći i sve su grublji tonovi koji dolaze i iz tako uticajnih medija, i iz Bundestaga, ali i od strane izvršne vlasti. Sad,
Još malo ću vas vratiti. Pomenuli ste proteste. Imali smo ovaj kišni protest. Neki kažu troši se energija, drugi kažu najavljuje se neka bude takva kakva jeste, samo da se održi do tog famoznog septembra. Šta vi mislite da je budućnost protesta i hoće li ta energija biti ponovo na onom nivou na kom je bila na početku? Iskreno govoreći, ja mislim da to dosta zavisi od vlasti, od njihovih poteza. Znate, pre 10-15 dana niko nije mogao zamisliti da će neko da se pobuni u Bačkoj Palanci. Tu je vreme stalo od kertesa. Ja sam svojevremeno pokušao da napravim neki opozicijni sastanak u kafani, pa su nam otkazali kafanu u poslednjem momentu. Tako je stanje bilo. Sad su se ljudi ohrabrili i izašli su na ulicu. Znači, ova vlast je u stanju i dalje da doliva energiju opoziciji i građanima da izlaze na ulicu nešto da rade. Nije dobro da opozicija računa isključivo na to. To jeste veliki izvor energije, ali koji možda bude uludo i potrošen. Da li će to sad da promeni, ne znam, obraćanje opozicionih političara? Možda u nekoj meri zavisi šta će da kažu. A trebali bi da imaju šta da kažu. Šta će da ponude? Šta će to da kažu? Šta je jedinstvo za izlazak na izbore? Ja sam predložio sad jednu od mogućnosti. Ne mora to da bude tamo. Možemo stvarno da se dogovorimo i o trećem modalitetu da kažemo ok, ne idemo svi zajedno, ne radimo priču od 18 meseci, izlazimo u nekoliko kolona u nadi, ili možemo da uradimo i modeliranje, da ćemo moći posle izbora tih dobro da se saberemo i da napravimo dobar rezultat. Ali je važno da šaljemo poruku ljudima da nam nije važno samo Beograd, da nam je važna sva Srbija. Cela Srbija sad šeta. To je mnogo važno, a ne ajde da mi uzmemo Beograd, da podelimo tantijeme i to je to. To će da razbije svaku... O malo čemu odlučuje beogradska vlast. U Beogradu ima mnogo para, ali nema mnogo vlasti. Gospodine Ponoš, hvala puno na izdvojeno vremena. Hvala vam. Moj današnji gost bio Zdravko Ponoš, predsjednik Pokreta Srce.